Sava Popov rođen je Novosađanin. Kako kaže, na selo se vratio da bi se zajedno sa svojim prijateljima, braćom Žarkom i Radislavom Lončarski, bavio poljoprivredom. Oni su 2015. godine počeli da se bave ratarstvom, a na svom imanju gaje pšenicu, kukuruz, soju i suncokret. Iz hobija su nedavno počeli da gaje i ovce i po tome su postali poznati u svom čurugu. Pre 6 godina smo pričali, rekao, ajde da uzmemo neku stoku, šta ćemo, pa ajde da uzmemo ovce. I šta ćemo, ajde, raspitivali se, radili bi stajski sistem držanja, i ajde uzet ćemo 20 Ile de France ovaca. I to nam je krenulo ono kao hobi i zavoleli smo. I ono, jako brzo, eto sad za 6 godina došli smo do nekih 200 komada. Imamo, hranimo ih dosta kvalitetnom hranom i radimo veštačko semenjavanje. Znači imamo veći broj jagnjadi za neki 30% u odnosu na prirodan ciklus, kako da kažem. I svu jagnjad uspevamo da prodamo od kuće. Kako su do sada gajili samo mesnu rasu ovaca, planovi ova tri momka iz Čuruga su da počnu da gaje i mlečnu rasu. Sad smo tu naišli na problem, pošto u našoj državi ne postoji, jednostavno nemamo kvalitetnu mlečnu rasu, pa smo onda krenuli po Evropi da tražimo. Tu nam je pomogao Aleksandar Milovanović, koji nam ujedno i osemenjava naše životinje, stručnjak za reprodukciju. I našli smo u Hrvatskoj, smo našli rasu Lakon i tu smo uradili svu papirologiju. Imali smo malo problema na jednoj farmi jer se pojavila medivisna. Zatim smo tu morali da čekamo, našli smo drugu farmu, koja je ispala još bolje jer je blizu naše granice. I tu smo napravili dogovor, životinje su plaćene, papiri su urađeni i čekamo da nam stigne 20 lakonovaca. Gde želimo sada da probamo da proizvodimo to mleko, našli smo ovde kod nas u selu, u stvari naš prijatelj koji se bavi proizvodnjom sireva, želi da radi otkup, a mi sad želimo da ubacimo embrio transfere u naše lakone, u stvari da radimo embrio transfer iz lakona u Ile de France, da ubrzamo, da povećamo brže broj naše životinje. To nam je sad u planu i ja se nadam da te životinje će stići za neka 2 meseca. Da svaki početak nije lak, ali da može da bude i uzbudljiv, pokazuje priča ova tri momka. To je sve nekako spontano krenulo, jer ja kad sam bio mlađi, držao sam svinje, a i on takođe. I to nismo nikako hteli da vratimo, smo batalili oboje. I to je nekako krenulo 20 komada i to je bilo zanimljivo kad su stigle, pa ne znam, kad je nastala prva torina, pa nismo znali da se to tako teško čisti ručno, onda je bilo došlo bukvalno 7-8 drugara da nam pomognu. Evo sad se to popelo na blizu 200, napravili smo novi objekat koji može da se izđubrava sa bagerom koji smo dobili preko pokrajine na osnovu ovaca. I uzeli smo i tu neku prikolicu za rasturanje stajnjaka i tako da oplemenjujemo malo i našu zemlju, negde malo dobijemo, negde malo kupimo još stajnjaka i samim tim onda i zadržavamo kvalitet zemlje koliko toliko. Iako je pomoć u svakom domaćinstvu uvek dobro došla, ovi momci su naučili da sve rade sami. Proizvodnju hrane, čišćenje, izđubravanje, lečenje, sve radimo sami. Imamo problem pošto veterinara nemamo, ali tu smo se dosta ispraksali, isto nam je doktor Aleksandar Milovanović dosta pomaže, tako da to sve radimo sami. Kad dođu jaganjci, to je još jedan od izazova. Kako Sava kaže, Radoslav je više zadužen za taj deo. On u to vreme baš i ne spava, pošto ima buđenja da vidi da se ojagnjilo, pa kad se ojagnjilo neka ima 2, neka 3, mora da se doje, tako da je taj baš onako period malo teži za njega. Kada se obaveze i znanje podele, sve ispadne dobro,
Pa tako i ovde svako ima svoje zaduženje na gazdinstvu. Žarko je dobar u servisiranju mašina, Radoslav je išao u veterinarsku školu, Sava je zadužen za mehanizaciju i finansije. Iako ih ove godine neće cene, a prošla je bila ekstremna suša, nekako će izdržati i to, kažu ovi momci puni dobre volje i nade u budućnost. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.